Pa što je tvoja rutina? Da li posećuješ kozmetičara ili se sama vodiš računa o svom licu? Dobro večer. Ja prvo mislim, sad ne da vas ispravljam daleko od toga, nego hoću da vam kažem da mislim da je tema šminka i da dobra šminka može čak da sakrije i lošu negu. Tako da, Emina je napravila jedan proizvod i to stvarno ne zato što smo prijateljice, nego zato što ja volim, ja baš volim kad neko napravi nešto dobro i mnogo dugo je radila na tome i mislim da je važno praviti nešto iza čega možete da stanete u životu i da verujete u ono što i što reklamirate i što plasirate. I ona veruje u to, ona koristi svoju šminku, što je mnogo važno. Pored svih brendova koji postoje u svetu, napraviti svoj brend za šminku je mnogo hrabro, a pogotovo napraviti dobar brend. Ne iziskuje to samo novac, to iziskuje i ljude, i vreme, i stvarno nekako sam ponosna baš što je napravila ovo što je napravila. Tako da, kada ste me pitali to za negu, pa ja mislim da je negovana žena nešto što je danas nekako potpuno normalno. Svi se negujemo na neki način, samo što neko ima više vremena za to, neko manje, ja imam nažalost manje, ali da, imam svoju kozmetičarku već 20 godina i idem često kad nađem vreme. A jel postoje rituali kod kuće, da li sama stavljaš neke maske? Pa nažalost ne, da, malo me mrze sve to, ali imam neke kreme koje mi ona sprema, pa to je nešto što koristim. Emina je danas izjavila da bi voljela da nađe muškarca. Kako bi ti muškarca poželjela? Emini? Pa onako kakav njoj odgovara. Ali ti je bolje poznaješ nego mi. Kako bi po karakteru bio muškarac koji bi njoj odgovarao? Da, pa mislim stvarno nešto. Sad to ja da joj biram muškarca, to nekako mislim da nije ni pristojno. Koje bi pitanje postavila? Postavila bih joj pitanje što je ušla u sve ovo sa šminkom i postavila bih joj pitanje kako misli da istraje u tome. Koja žena je lepša? Ona koja se neguje kod kozmetičara ili ona koja je negovana ljubavlju? Pa sve zavisi kako se ta žena osjeća. Ja mislim da je svima nama važno kako se osjećamo i negde kada smo loše volje, onda svašta nešto nam se vidi na licu i to je o tome i Emina baš pričala danas, da ne može ni crveni karmin da ti pomogne kad si iznutra onako loše volje. Tako da uvek je to neko blagostanje, ljubav, nešto što svima nama pomaže da delujemo dobro. A da li znaš sama ti da se našminkaš ili se prepuštaš šminkeru? Da si u žurbi, na primjer, da li znaš da se za slikanje? Da, a kako ne znam, pa naravno znam. Mislim, ja sam toliko dugo u tome da kao svakog dana gledam kako to rade, pa sam nešto i naučila, ali volim da me našminka neko ko to dobro radi i ko to zna. I ja se inače privatno, kad znam da neće biti kamera, šminkam tako što stavim maskaru, karmin i malo rumenila, to je moja šminka. A ovako kad negde treba da idem, onda malo se potrudi. A na šta više novca trošiš, na garderobu, na krpice ili na kozmetiku, šminku? Trenutno najviše novca trošim na dečiju garderobu. Dakle, rekla sam mom mužu pre neki dan da je strašno to što nas dvoje sebi nismo kupili ništa, ja mislim godinama, bukvalno. Nešto kao tako uzmemo što nam neko donese stilista naš i kao to kupimo, ali inače, evo, verujte mi, ja samo kupujem dečiju garderobu i ekspert sam. Ako nekom treba pomoć za dečiju garderobu, sve znam o tome, tako da volim decu tako da sredim i ne znam, možda će i to će proći, posvetit ćemo se valjda sebi kada bude odrasli. Kako je protekao rođendan, videli smo u lepoj dekoraciji? Da, divno, hvala vam na pitanju, super je bilo, velike su već, moje devojčice su napunile 3 godine, tako da rastu, divne su i uživamo u njima i naravno u kosti. Opet su devojčice, iako su male, verovatno imaju osjećaj prema kozmetici. Da li im dozvoljavaš da te šminkaju? Da li imaju tu neku potrebu da pokažu šta je ovo karmin? Da, pa neverovatno. Ja mislim da se ženska deca rode sa tim genom. Kao prva igračka koju žele je da šminka. I uđete u te dečije prodavnice, ima toliko šminke da je to neverovatno, obožavaju. Da, obe to vole, ali
nekako pokušavam da ja ne budem ta koja će biti njihovo zamorče da me šminkaju, nego sam im objasnila da one treba da uče već od malih nogu same sebe da šminkaju, tako da njih dve obično izgledaju ko klovnovi, ta šminka tako izgleda, su preslatke, uživamo, mislim, super je, samo nek su srećni.